Puno sam trenirao na tepihu kad sam bio mali, pa je tepih dosta sličan travi, zato se i osjećam toliko komfortno na toj podlazi, komfortnije nego na betonu. Volao bih da zabeležim svoju prvu pobedu na Wimbledonu, a onda se nadam rezultatu kakav bio u Parizu, takvom nekom rezultatu. Treće kolo bi bilo sasvim solidno. Mislim da isto to mogu da uradim ako budem igrao dobro od malo, treba i žreb da me posluži, ali bitno je da se fokusiram na sebe, da igram meč po meč i da dam sve od sebe i onda će rezultat doći.